Dobar dan, poštovani gledalci. Dakle, ovom sporazumu, odnosno predlogu sporazuma koji je dostavljen juče, ali i o nekim drugim temama, danas u jutarnjem programu Žarko Obradović, potpredsjednik Socijalističke partije Srbije, i Vojin Biljić, potpredsjednik Pokreta Dosta je bilo. Dobar vam dan, hvala što ste ovde. Dobar dan. Gospodine Biljić, ajde počnemo od vas, pošto vi učestvujete u ovim pregovorima koji se odvijaju bez evropskih posrednika. Jeste li videli ovu radnu verziju sporazuma? Ja moram da se ispravim. Učestvujemo na pregovorima koji su bez evropskih posrednicima i posrednika i u pregovorima sa evropskim posrednicima. Da, ali ste bili juče na ovom bez, to hoću da kažem. Bio sam na sastanku, ja bih prvo bih napravio jednu malu ogradu. Naime, dogovor je u tim pregovorima da se poštuju neka pravila. To je džentlmenski dogovor da se ne izlazi u javnost pre nego što se nešto konkretno dogovorimo. Ja se nadam da će to gledaoci razumeti, da će javnost razumeti taj deo. Tako da ja konkretne stvari zaista ne mogu da komentarišem. Ono što mogu da kažem, da još jednu malu ispravku bih napravio, to nije u pitanju predlog sporazuma. To je prvi put je vlast sada izašla sa nekim svojim stavom povodom predloga opozicije. Dakle, do sada je samo opozicija iznosila svoje predloge, sada je po prvi put imamo stav vlasti, mi ćemo se reagovati. Znate zašto to pitam, što sam je rekla ova radna verzija? Mi smo juče već dobili odmah posle tog sastanka neke reakcije. Imali smo i gospodina Gojkovića i gospodina Obradovića iz Dveri. I oni su, ono što je nekako utisak je neki, rekla bih, umereni optimizam čak sa strane. Oni kažu, imaju utisak da su saslušani njihovi predlozi i da je nešto od toga ušlo ovaj sporazum. Pa u tom smislu vas pitan, kad je već nešto nagovešteno, šta možete vi da nam kažete? Pa dobro, mislim, i gospodin Obradović i gospodin Kostrak Gojković, oni imaju neke svoje stave. Mi smo ozbiljni i odgovorni ljudi kad zastupamo interese. Ja bih rekao, ovde su prvenstveni interese države Srbije, jer državi Srbije u interesu da imamo poboljšanje izbornih uslova. Državi Srbije u interesu da imamo jaku opoziciju, da imamo funkcionalne institucije, tako da ja bih u tom smislu bio ozbiljan i kod ovog pitanja koje se sada iznosi. Dakle, ne bih još uvek spekulisao oko bilo čega. Ono što mogu da kažem, da je vlast u prvi put izašla sa svojim stavom, do sada ga nismo imali. Ono što isto mogu da kažem, da su svi predlozi koje Dosta je bilo izneo, predlozi koji su apsolutno u interesu građana Srbije, to nisu nerealni predlozi. Mi ne tražimo prelaznu vladu, mi ne tražimo bilo šta što je nerealno, to su realni predlozi koji će dovesti do toga, ukoliko budu usvojeni. A šta su ti realni? Slušamo izjave o slobodi medija, slušamo izjave o sastavu REM-a, slušamo izjave o kontroli izbornog procesa. Pa, ajte, ako može, bar nešto konkretnije, mislim, evo ja sam rekla, vi dopunite. Naravno, znači, to su predlozi koji se tiču kako medija. To već svi znamo, dakle, to se pojavljuje u medijima kao jedan zahtev, on jeste važan, ali i koji se tiču kontrole izbornog procesa, koji se tiču toga da sprečimo bilo kakav vid krađe na biračkim mestima i koji se tiču toga da, pošto je to da li je moguće, da li nije moguće, ne znam, ali u svakom slučaju možemo da otežamo bilo kakav vid krađe na biračkim mestima, da on više ne bude isplativa i možemo da olakšamo da se ta krađa otkrije. Mi sad imamo neke mehanizme. Često se u javnosti pojavljuje argument šta imamo da pregovaramo oko poštovanja zakona. Pa znate šta, mislim, zakon vas štiti od toga da vam provalnik ne uđe u zgradu, da vam ne uđe u kuću, pa mi ipak svi stavljamo bravu na vrata. Dakle, ovo jeste jedno pitanje u kome treba da pristupimo ozbiljno i odgovorno. Mi ćemo staviti naše primedbe na stav vlasti. Za sada ja ne delim toliki optimizam kao što dele neke opozicijne kolege, pre sam skeptičan, ali mislim vidjet ćemo. Ajdemo šta kaže. Neko poboljšanje će biti, ali sad da li će biti suštinsko poboljšanje ili ne, to će vidjeti. Gospodine Obradoviću, evo vi kao čovjek koji učestvuje i u ovim pregovorima i naročito na ovom drugom koloseku ispred SPS-a, recite mi nam i šta ste u ovom sporazumu juče ponudili? Pa ne, dozvolite prvo da kažem da postoji i jučerašnji razgovor, razgovor koji se vode u parlamentu sa predstavnicima stranaka koji nisu želeli da učestvuju u ovom drugom, da kažem, dijalogu ili delu dijaloga u unapređenju izbornih uslova. Sve to pokazuje dobru volju vladajuće koalicije da se stvarno napredi izborni proces od početka do kraja. Da kažem da ne postoji ni trag sumnje da se nešto loše dešava u izborima ili da građani nisu imali pravo da glasaju za onoga koga žele. I mislim da je vladajuća koalicija taj stav prikazala još od početka razgovora. Evo, posjetit ću vas, to traje od avgusta 2019. godine. Ako imamo na umu i Fakultet političkih nauka, vi sve to računate. Jeste, i od Fakulteta političkih nauka, tada je stvar krenula i mislim da se stvari kreću u dobrom pravcu. Zašto? Zato što polako
lako dolazimo do suštine. Da li je stvarno namera određenih političkih stranaka koji učestvuju u dijalogu da se unapredi izborni proces ili je namera da nađu povoda odustanu od izbora? Naime, pitanje unapređenja izbornog procesa je stvar koja je, da kažem, sastavni deo svakog političkog sistema zemlje. Evo, uzmite u obzir šta se dešavalo sada na predsjedničkim izborima u Americi, pa sigurno posle toga su oni sebi postavili sijaset pitanja kako da ove brojne slučajeve na koje su ukazivali da se eliminišu. Onda smisla da vratimo u Srbiju za naravno. Ovo govorim zato što zaboravlja se da smo mi u razgovorima koji su vođeni od 2019. do sada već imali sijaset predloga konkretnih vrlo koji su usvojeni. Ja, evo, sicam okolnosti imam kod sebe da kažem, podsjetnika o razgovorima koji su vođeni s europarlamentarcima u onom prvom, da kažem, krugu i tačno su taksativno napravljeno do 12, 13, 14, 15 tačaka koje su tada ispunjene kao deo unapređenja izbornog procesa. Znači, nije da ne postoji dobra volja, nije da se ne želi, nego dolazimo do suštine. Zato za neke političke stranke je bojkot izbora sredstvo političke borbe. Ovde je suština da vladajuća koalicija sa strankama koje to žele, želi da dođe do rešenja kojim neće pasti ni da kažem senka sumnje na ceo izborni proces. Od početka raspisivanja izbora, učešća političkih stranaka o tome, omogućavanja građanima da glasaju, da kažem da se na biračkom mestu sve odvija u skladu sa zakonima, da prebrojavanje teče kako treba, da budu svi uvereni da su to rezultati izbora odražavaju raspoloženje građana Republike Srbije do one konačne, da kažem, završne... Samo dana izbora. Naravno. Znači, mislim i jučerašnji razgovor čini mi se, bar prema ovim izjavama, ja neću kao ni gospodin Zbiljić, da korektnosti radi da komentarišem sadržaj tog sporazuma pre nego što on bude konačno, da kažem, završen, usaglašen. On će biti usaglašen naredne nedelje. Ja se nadam. Ja se nadam. Opet se vraćam na suštinu. Ukoliko želite stvarno da unapredite izborni proces, vi ćete morati da se izjasnite o pojedinim tačkama. Pa ćemo onda da kažemo, znate, u odnosu na, šta znam ja, toliko i toliko tačaka, saglasnost je postignuto toliko, eventualno nije oko nekih tačaka i zbog čega nije. Jer ja mislim da su razlike nisu tako velike. Gro stvari se objektivno vodi oko medija, načina predstavljanja stranaka u medijima, oko uloge javnog servisa, zastupljenosti, ali sve je to deo procesa koji traje. Niti će se ovim sastankom i ovim izborima stvar završiti, sigurno će i u sljedećim izborima postojati potreba da se neke stvari unaprede. Ali se tačno može, kako bih rekao, tačno se može vidjeti po segmentima. Vi vidite tu napred, po segmentima šta su konkretni predlozi. Ja sam potpuno ubeđen da ako postoji dobra volja da će biti sve u redu. Ja bih samo na kratko, dobro je da razgovaramo, dobro je da postoji taj vid dijaloga i dobro je da zajedno pokušavamo da dođemo do nekog rezultata u interesu građana Srbije. To je jako važno po svim državnim i nacionalnim pitanjima. Ovo je jedno, ja bih rekao, državno i nacionalno pitanje. I nažalost, ja sad moram da samo napravim malu digresiju, imamo čak ministarstvo za društveni dijalog. Imamo ministra za društveni dijalog, imamo ministra za društveni dijalog koji, do duše, opričam u kontekstu relevantnosti kod izbornih uslova, za koga ja ne verujem da je glasio jedan birač i SPS-a, a boga mi ni SNS-a, to je gospođa Gordana Čomić. Dakle, bez ikakve političke relevantnosti, koja sa te pozicije šalje poruke koje suprotno je o čemu mi sad pričamo. Suprotno su i državnom i nacionalnom interesu. Šalje poruke, mislim, žena učestvuje u pravilnju vojvođanske nacije sa pozicije ministra sa društvenim dijalogom. Meni iskreno... Oglasili su je tim povodom, ne znam, pratili ste i premijer Vojvodine i predsjednik Isanu. Ja ne mogu da shvatim da ješ uvek na ovoj toj poziciji ministra. Šta treba da uradi? A šta kažete vi, gospodine Obradović? Pazite, to je, samo da završim, jako je važno. To je proces koji nas u poslednjih 200 godina uništava, to pravljanje novih nacija, tako da je. Ono što je neverovatno, od svake regije nam kolonizator napravi novu naciju, ono što je neverovatno, to je da sada to dolazi sa pozicije ministra, koji nema nikakav legitimitet, za koga ponavlja. Ne pričamo o biračima, dosta je bilo. Nisu glasali ni birači SNS-a, ni birači SPS-a, koja je bez bilo kakve političke relevantnosti, ona ima 0,9% u koaliciji. A kako vi shvatate poruku, gospođe Čomić, kada ona kaže, ona je ministarka za društveni dijalog i ona u stvari samo trenutno vodi društveni dijalog o toj temi? Kako ste to shvatili? Nije vam to odgovor. Tačno se zna
šta je javni interes u Republici Srbije. Tačno se zna šta je ustavnost u Republici Srbije. Tačno se zna šta šteti, šta sporni. Ne, ja neću uopšte komentarisati zato što mislim da to nema... Zato što je nesporno ovo što sam rekao. Ne radi se o tome, nego... Ali je nesporno, to moram da se... Ne, to ja sam doktorirao na pitanju nacionalnih manjina, da ne treba mene neko da ubeđuje šta je nacionalna pripadnost ili ostalo. Postoje nacionalna, postoje regionalna pripadnost. Za vas je Vojvođan nacionalne pripadnosti, opredeljenje svakog čovjeka i njegovo, da kažem, osnovno ljudsko pravo, i on se može opredeliti kako hoće, ali ja mislim u ovom trenutku na taj način da to nije primereno, ali o tome će sud dati Vlada Republike Srbije kao i svakom ministru koji radi u vladi. Onda se mi vratimo na izbore. To je tema današnje. I ovom drugom koloseku koji se odvija uz posredovanje evropskih poslanika i stigao je i njihov predlog. Trebalo bi da... Jeste ga vidjeli ili ga očekujete danas, sutra? Ne, nismo ga vidjeli. Ja ga također nisam vidio, očekujem, ali u odnosu na ono što se dešavalo na zadnjem sastanku, očekujem opet da to bude jako konstruktivan predlog, zato što mislim da su međunarodni predstavnici, predstavnici Evropskog parlamenta imali priliku da dobro i da kažem licem u lice vide sve nas koji učestvujemo u tom dijalogu i da vide koliko je ko ozbiljen, odnosno neozbiljen, koliko ima konkretne predloge ili nema konkretne predloge, znate, ili koliko su ti predlozi realni. Jer ovdje se postavlja jedno, ako hoćete, pitanje svih pitanja. Kako a šta, neko... šta je nerealan predlog? Ajde da vas pitam, šta je nerealan? Nerealan predlog je, recimo, da se vodi uređivačka politika RTS. Nerealan predlog je da političke stranke, da kažem, uređuju ovaj informativne emisije javnog servisa. Nerealno je da bilo ko nam uređuje, osim... Pa znam, ali vi me pitate, ja vam odgovaram, znači, da se formiraju tela koja bi bila paralelne organi u odnosu na državne organe, da se ne poštuje zakon Republike Srbije, da malte ne počnemo kao da ništa nije postojalo. Zaboravlja se suština. Pre svega, zakoni koji regulišu pitanje izbornog procesa su donete svi u vreme kada su sadašnje ili većina sadašnjih stranaka opozicije bili vlast. I tada ti zakoni nisu bili sporni. Problem se pojavljuje onoga trenutka kada se raspisuju izbori, te stranke shvataju da nemaju podršku u biračkom telu, da ne mogu da dobiju onaj broj glasova i onda se pravi alibi za neučestvovanje. Naravno, prave se i neredi. To je sve legitimno političko sredstvo. Ali to ne znači da je to u redu. Prvo, Dosta je bilo nikad nije bio na vlasti, drugo, Dosta je bilo nikad ne traži izgovora. Mada ste imali i vi ministra u jednoj vladi ranije. Mi nismo nikad imali ministra u vladi. A šta je bio gospodin Radulović? Dosta je bilo osnovno nakon što je gospodin Radulović izašao iz vlade nakon 4 mjeseca, 23 dana, kad nije uspio da sprovede reforme. I ja mislim da je to prvi ministar koji je zbog tog razloga dao ovaj ostavku. Ne znam da li u istoriji bilo koji ministar to radi. A sad ja vratim onda na izbori, na ovaj drugi kolosek, koliko je konstruktivniji razgovor sa europarlamentarcima ili je možda čak na ovom koloseku bez njih? Pa ovo što je rekao gospodin Vradić, to mi je jako interesantno. Tamo nema konstruktivnih predloga. Znači, ja sam tu nesrećan sa gospodinom Obradovićem, ja tamo nisam vidio nijedan konstruktivni predlog. Video sam ono bar što su dostavili europski parlamentarci, to je, ja bih rekao, ništa. A čekajte, ali vi ste govorili? O čem? U tom razgovoru. Vi ste govorili, izneli ste svoje stave. Da, ja sam. Zar se ti stavovi ne mogu shvatati konstruktivni? Znate šta, ja sve što iznesem se smatra konstruktivnim, naravno. Šta ste to izneli sad kad nećete nam kažete, gospodin Obradović kaže, moglo je da bude konstruktivno? Ne, gospodin Obradović je rekao za dokument, da je taj dokument konstruktivan. Ja u tom dokumentu ni bilo koji za pozicije. Ne samo Dosta je bilo, nije video ništa konstruktivno. Meni iskreno, moj utisak sa tog sastanka je bio pomalo tužan i generalno mi ništa nismo ni očekivali iz tih razgovora, ali smo rekli, ako vlast hoće razgovore s europskim parlamentaricima, mi ćemo biti svuda gde su predstavnici. A čekajte, gospodine Viliću, sad moram nešto da razjasnim. Imamo pregovore bez europarlamentaraca, imamo pregovore sa njima. Najavljen je njihov dolazak 17. septembra ponovo u Beograd. 17. i 18. tako je. Ali do kraja septembra bi trebalo, sve vrijeme se najavljuje, da bude postignut nekakav okvirni sporazum. Je li to moguće sad? Nekako ne delujete mi dovoljno optimistično. Mislim, sad ako mi kažete nema konstruktivnih predloga, pa o čemu se pregovara celo leto? Ajte samo da ovaj... Mislim, na oba koloseka. Svi predlozi koje su mi dostavili su konstruktivni. Dokument koji je Evropska unija dostavila nije konstruktivan, već je pamflet. U pregovorima koje vodimo mi direktno sa predstavnicima vlasti pod pokroviteljstvom Narodne skupštine postoje naši predlozi, postoji sa vlasti. Znači, konkretni pregovori, konačno još uvijek nisu počeli. Pošto nije nikakav konkretan odgovor, morat ću sad da krenem da ubrzam pitanje. Da li ćete vi do kraja septembra znati izlazite li na izbore ili ne? Da li ćemo do kraja septembra znati da li izlazimo na izbore ili ne?
Ja se ne sjećam da je dosta bilo bilo kada uputio bilo koju pretnju bojkota mojim povodom. Dobro, da to rekli. Znači, mi se ponašamo ozbiljno i odgovorno u svim situacijama, tako da ja se zaista ne sjećam da sam uslovio bilo što. To vas pitam, prosto, znači, vi ćete u svakom slučaju... Mi smo izašli na prošle izbore i oborili. I usvojeno nam je 2700 tužbi pred Upravnim sudom po našim prigovorima. I dokaza sve nepravilnosti o kojima sad pričamo. Tako, mislim, znači, vi svakako izlazite na izbore. U svakom borim. Dobro. Gospodine Obradoviću, jesu li izbori... I mi izlazimo na izbore. Vi izlazite na izbore isto. Jesu li izbori tog 3. aprila, 10. 17. Koji je datum izvesti? Dobro, datum je manje bitan. Zna se da će biti... Zna se da su redovni svakako beogradski predsjednički. Hoće li parlamentarni s njima? Da, da. U skladu sa zakonom će biti izbori. Tu uopšte nije sporno. Samo bih želio jednu rečenicu da dodam. Znate, zadatak vladajuće koalicije jeste da sve političke aktere u Srbiji uključuju dijalog izborima. Zato postoje ova dva dijaloga. Jedni koji žele da razgovaraju sa, da kažem, evroparlamentacima i drugi koji ne žele, ali žele da razgovaraju sa vladajućom koalicijom. I to je i predsjednik Narodne skupštine koji se pojavljaju u jednom i drugom dijalogu, neko ko ima svoje mesto i ulogu. Važno je što je predsjednik Vučić dolazi i razgovara sa onima koji žele da razgovaraju. Ovo govorim zato što će se jasno pokazati posle, za par, da kažem, dana će se pokazati dobra volja političkih stranaka. Da li stvarno žele da unaprede izborni proces ili opet se opredeljuju za nešto drugo. Da se sad opet vratimo izborima. Govori se sve vreme o eventualno nekom zajedničkom nastupu opozicije, ali pre nego što mi kažete s kim ćete vi, moram vas da pitam, za danas je najavljen sastanak rukovodstva SPS-a sa rukovodstvom Srpske napredne stranke. Da, imat ćemo danas sastanak. Imaćete danas. Predsjednik vaše partije je već pominjao da bi trebalo da podržite svi jednog kandidata na predsjedničkim izborima, možda i zajednički nastup. Dobro, pa slušajte da vam kažem, to je logično. Mi smo i na prošljim izborima imali podršku. Socijalistička partija Srbije podržala gospodina Aleksandra Vučića kao zajedničkog kandidata vladajuće koalicije. To se pokazalo... A hoćete li sad na jednoj listi da nastupate ili će ići dve liste? O tome ćemo razgovarati. O tome ćemo razgovarati i danas i sutra i preko sutra. Ljudi zaboravljaju da mi smo u koaliciji od 2012. godine, da koalicija odlično funkcioniše ne samo na nivou Republike, nego i na nivou lokalnih samouprava i pokrajine. On tim dobrim odnosima daju predsjednik Vučić i naš predsjednik. Ali ste ranije na parlamentarnim izborima nastupali na dvema listama, pa onda dolazilo do posle izborne koalicije. Zato vas pitam, ovo sad nekako pominje se sve intenzivnije. Pa znate kako, to je pitanje procene, da kažem, i jedne i druge stranke i koalicije, šta je bolje za Srbiju i za koaliciju, pa tek onda za svaku stranku pojedinačno. Mi smo uvek, oni smo se trudili da ove državne nacionalne interese uvek stavimo u prvi plan. Znate, vrlo je, da kažem, nezgodno vreme u kojem mi politički delujemo. Evo vidite, na kraju krajeva uzmite najbolje ovaj razgovor u Bledu, pa da vidite kako na inicijativu Otvoreni Balkan, koju bi trebali svi, da kažem, prihvate, da afirmišu, kako postoje, da kažem, tiho odbijanje, nereagovanje. Što ću da kažem, ne odgovara svima da situacija u Srbiji bude stabilna, a SNS i SPS će se voditi upravo time šta je interes Republike Srbije. Iako još ne znamo da li ćete na jednoj listi ili na dve. Pa ne, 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 ali vodit će se tim državnim nacionalnim interesima da bi donijeli odluku kako će nastupiti izbore. Bilo bi nekorektno s moje strane ili neodgovorno da ja sad vama kažem da. A kako je raspoloženje u rukovodstvu stranke? Jeste više za... Za dogovor. Raspoloženje, pa naravno. Čekajte, pa 9 godina smo u koaliciji. Mislim, ne razumem stvarno... Pa zato vas ja pitam kako je raspoloženje sad više za neki zajednički nastup. Raspoloženje je da se dogovorimo da vidimo šta može doneti korist Srbiji, šta građanima, a kako će politička stranka... Ja moram kratko da govorim, gospodine Obradoviću, ali državni nacionalni interes se ne štite tako što vi odlučite da, ne znam, mislim, potpišete bilo koji sporazum bez konsenzusa i vlasti i opozicije. To su bez ozbiljne rasprave kod naroda. Govorim za ovaj sporazum. Ja uopšte neću da ga sad komentarišem. Govorim samo o načinu donošenja. Jaka Srbija je jaka onda kad se svi relevantni politički činioci dogovore oko toga šta je nacionalni državni interes. Isto tako. Molim, samo da završim. Neću... Isto tako. Mi smo imali primjer, recimo, dobre zaštite državnih i nacionalnih interesa. To je bio onaj sastanak sa predstavnicima Republike Srpske. Koji, koliko mi se čini, nijedan medij nije ispratio. To nije bilo dnevniko. Ne, nije kritika RTS-a, govorim. Ne, pa samo kažem, znamo tu situaciju. Bar ja nisam video, pa mi se čini, ajte, da kažem da nije adekvatno ispraćeno. Jako je to bio trenutak u kome su svi političari Republike Srpske našli neko jedinstvo, u kome su i vlast i opozicija imali sastanak sa tim političarima, a pretvorio se, zbog medijskih spinova i toga što neki ljudi držali čaše vina, pretvorio se u bukvalno ismevanje nad jednim takvim događajem od prvorazrednog državnog i nacionalnog značaja.
Ne znam da li me razumete. E, razumem, ali vi niste razumeli mene. Moramo biti odgovorni kad štitimo državne nacionalne interese svih nas. Samo molim vas, dozvolite. Sasvim je logično, ali svasim je logično da prvo predstavnici vladajuće koalicije dogovore među sobom način nastupa na izborima, vodeće računa o državnim nacionalnim interesima. Posle toga razgovaraju sa drugim... Dakle, vi govorite o ovom... Govorimo o generalno političkoj sceni Srbije, pa onda razgovaraju sa političkim strankama koji to žele. Pa zašto ne bi mi vodili dva dijaloga da stvarno postoji dobra volja svih da se štite državni nacionalni interesi? Vi zaboravljate, pojedine stranke nisu dostavile predsjedniku Narodne skupštine Republike Srbije platformu za razgovor, nego su to poslali evroparlamentarcima. I znate, u Evropskom parlamentu mnogi amandmani koji su poslali deo sadržaja izveštaja Evropskog parlamenta, nas su napravljeni na osnovu objektivno nekih ličnih kontakata i mogu biti negativni. Pošto moramo da zaključimo ovaj razgovor, gospodine Biljiću, dosta je bilo nastupa na izborima onda samostalno ili razmišljate o nekoj saradnji sa nekim opozicijnim partijama? Dosta je bilo, se od početka zalaže da se politička scena u Srbiji uozbilji, da cenzus koalicije, ljudi koji se bore samo da bi ušli u Skupštinu zbog svog ličnog interesa postanu prošlost. Ja sam pomenuo ministarku Čomić, ona je učestvovala na izborima i imali su u koaliciji 11 stranaka, 0,1%. U promilima su imali. Dakle, smatramo da je potrebno da se politička scena uozbilji. Smatramo da su predizborne koalicije radi cenzusa nešto što nije dobro ni za demokratiju. Šta to znači? Vi nećete u koaliciju ni sa kim pre izbora? Ne, ja to nisam rekao, zato što uvek postoji mogućnost da pomognemo nekim opcijama da im bi ostali ispod cenzusa, ali nismo razgovarali o tome, nismo pričali o bilo kakvoj koaliciji. Ništa konkretno niste rekli, ali bit će samo potvrditi da je dajte razlog. Hvala vam najljepše za ovaj dan. Kako je teško govoriti o tim stvarima. Hvala vama, poštovani gledalci, naredne nedelje ćemo svakako govoriti o ovim i sličnim temama sa nekim drugim predstavnicima drugih političkih partija.